Dobar dan, dragi naši gledaoci. Već znate da ste na pravom mestu i da nipošto ne menjate kanal. Tu smo Dejan i ja sa vama da vas provedemo kroz ovih 50-ak minuta, kroz najnoviju epizodu Sveta poljoprivrede. A kao i uvek, i danas imate puno razloga i motiva da se družite sa nama. Jer pripremili smo dosta interesantnih, zanimljivih sadržaja, a pomenut ću samo neke. Evo, Lidija, da krenemo, bilo je blokada. Tako je, aktuelna cena pšenica, ono što uzrujava naše ratare već danima unazad. O tome će biti naravno reči, bit će i o zaštiti bilja aktuelnoj. Saznaćete i po neke prirodne preparate koje možete koristiti u našoj bašti, ali nećemo da otkrivamo sve, da je. Ne baš sve odmah na početku, ali evo da vidimo šta smo izdvojili sadržaj za današnje emisije za vas. Cena pšenice i dalje neizvesna. Ratari blokirali puteve. Kako protiče berba borovnica i da li je kvalitet zadovoljavajući? Koja je cena višanja i trešanja na pijacama? Evo, prethodnih dana svi smo saznali da su bile blokade ratara. Mi smo uspeli da stupimo u kontakt sa jednim od njih i saznamo zbog čega je to tako i naravno još po neke stvari što se tiču cene pšenice. Tako je, Lidija. Pre nekoliko dana poljoprivrednici iz Braničevskog okruga, kao što verovatno većina vas sada i zna, blokirali su puteve, a nezadovoljni su, odnosno nema otkupne cene. Ne da su nezadovoljni cenom, nego uopšte nema cene pšenice, a ono što je poznato je da je ona u okruženju negde preko 50 dinara. U svakom slučaju, u narednom izveštaju koji smo obavili putem telefona sa Nedeljkom Savićem, predsednikom ovog udruženja, čući ćete koji su njihovi ciljevi, koji su razlozi blokade, ali i šta oni smatraju i do kojih saznanja su došli, kako se u stvari određuje cena pšenice. Hajde da saznamo, Dejane. Hajde. Prošlog puta kad smo tražili tržišnu cenu pšenice, i to smo pokušali svima da objasnimo, znači mi smo plaćali inpute po tržišnim cenama, zašto sad nemamo pravo na tržišne cene? Znači svesni smo situaciju u kojoj se nalazi država, rat u Ukrajini, sve to stoji, ali ne može samo srpski seljak da nosi taj teret na svojim leđima. Znači i razumemo da oni hoće malo da umire inflaciju, sve to nama jasno, ali jednostavno srpski seljak ne može to da nosi na svojim leđima. Znači oni nama ograničavaju cene poljoprivrednih proizvoda, hleba, suncokretovog ulja, znači to sve direktno utiče na nas. Ograničavaju nam i izvoz, u smislu da nam puste znači, neke izvozne kvote, to sve znači stvara dodatni pritisak na tržište, naše tržište je tako poludirigovano da kažemo, znači još uvijek nije to tržište žitaricama, ne funkcioniše baš kao u Nemačkoj i u Francuskoj, znači dodatni pritisak je to što postoje izvozne kvote. Još jedna stvar koju hoću znači, da spomenem, država je imala mehanizme i mogla da se umeša, da ograniči marže znači, uznicima veštačkih đubriva. Oni su sva ta đubriva znači, nama prodali po 1000 eura i čak su prelazili cenu od 1000 eura. Tada, znači, u tom trenutku oni su imali veštačke đubriva koje su već bila na lageru ili su plaćena negde na Crnom moru, znači oni su ih imali po 3-4 puta manjim cenama. Znači država nije htjela da se umeša, sad u ovom trenutku kad smo došli u situaciju, znači što se znalo, 99% se znalo da će da dođe u ovu situaciju, da enormno skoči cijena pšenice, suncokreta, kukuruza, a država nema drugog mehanizma nego da ograniči cijenu. U ovom trenutku fjučerse znači uopšte nisu pali. Znači Budimpeštanska berza i Pariska berza znači beleže da kažemo neku konstantnu cijenu od nekih 400 eura, možda malo i prelazi tih 400 eura. Po toni, ili tako? Jeste, jeste. To je, znači po toni, to je cena plus PDV. I opet ponavljam, znači sad sam objasnio, znači tu su futuresi sa pšenicom se znači trguje od 1. septembra. Jasno. Jel evo, pošto živimo u Srbiji, ako imate računicu ispred sebe, da ja ne računam u glavi ovako na brzinu, koliko to dođe po kilogramu? Pa to dođe nekih 52-3 dinara najmanje. To je negde koliko ja ovako isto imam informacije, trenutno cena i u Rumuniji, i u Mađarskoj, ili je, već tu negde jeste, oko tih vrednosti. I opet kažem, znači naše tržište je tako kako jeste i funkcioniše tako kako jeste. Ja opet apelujem na sve poljoprivrednike da ne prodaju cenu u žetu, jer ta situacija znači odgovara samo otkupljivačima. Znači, jednostavno, tako je kod nas uređeno tržište i tako funkcioniše
da kažemo, funkcioniše tako kako nigde ne bi trebalo da funkcioniše. Slažem se sa vama, ali evo tu znate i sami da je ovo jedan od prvih dinara, da kažemo, koji stiže u ratarskoj proizvodnji i da mnogi poljoprivrednici jedva čekaju da ga vide kako bi se relaksirali nekih svojih obaveza ili raznih drugih zaduženja do kojih su došli. Sve je to nama jasno, znači mi smo pokušali, jednostavno državi treba, znači treba joj ovaj pšenica i ona smatra da je to strateški proizvod, da hoće da obezbedi domaće tržište, znači mi smo pokušali, mi smo bili na svaka vrata koju su nas oni uputili, mi smo bili. Znači imali smo jedan sastanak sa robnim rezervama, imali smo drugi sastanak. Ono što je nas izrevoltiralo, znači do kraja, da smo mi došli na trećem sastanku u Ministarstvu poljoprivrede, da je znači svaki naš zahtev bio odbiven, da su nam neke, znači da robne rezerve ne mogu da izađu pre žetve, da oni moraju da otkupe najnižim cenama. Pa čekajte, ako tako mora i ako ste htjeli da nam pomognete, zašto smo onda, znači potrošili se na samo 20 i više dana, gdje smo došli do nečega, to nismo uopšte, nismo ni trebali da dođemo, samo smo znači da bi potrošili vrijeme. Evo moram i da vas pitam, koliki je broj poljoprivrednika, odnosno koliko je traktora danas izašlo u Braničevskom okrugu da blokira i gdje su blokirane saobraćajnice? Pa mi smo znači znali, mi smo imali sastanak u nedjelju, mi smo znači da kažemo 90% znali brojno stanje. Brojno stanje, znači na prvom protestu smo imali nekdo oko 206 traktora, to vam sad govorim informacije iz policije. Na ovom drugom protestu još ne znamo zvanično, ali između 170 i 180 traktora. Mislim, da kažemo, to je, mi smo zadovoljni s tim, jer dosta ljudi znači sad u ovom trenutku odlučuje da li hoće da uđe u njivu ili hoće da izađe na protest. Mislim, nema tu krivo, mi radimo možda neke veće površine, pa nama to ne smeta, ali nekome to smeta. Jednostavno hoće žetva, sve može da čeka, žetva ne smije da čeka. To je tačno, ali... Evo, iskoristio bih priliku i da vas pitam, da li mislite da je moguće i da li negde pokušavate da komunicirate i sa poljoprivrednicima iz drugih regiona naše zemlje, da se povezujete i da na taj način uspete da ostvarite svoje ciljeve? Vi ste svedoci, znači mi u ovom trenutku, ono što mi radimo, smatramo da radimo za sve poljoprivrednike u Srbiji. Znači, jeste udruženje, ja provodim ideje jednog udruženja, imam upravni odbor, znači ja sam dužan da sprovodim te odluke i to stoji. Znači, mi smo imali kontakte sa drugim udruženjima, oni imaju neke druge poglede na svet. Postoji, ja se na kraju krajeva ne bi uopšte obazirao na to, znači mi imamo jedno dobro, jako udruženje, to je bitno, znači to kod nas funkcioniše mnogo dobro. Imamo mnogo dobru energiju ljudi, znači u svakom momentu ovo što mi radimo, znači mi smo sad izveli neke ljude, to uopšte nije bilo potrebe za tim, ali nas jednostavno niko neće da sasluša. Ja opet ponavljam, mi smo znači bukvalno sve što smo mogli, svaki razgovor mi smo istrpili da bi se na kraju odlučili na ovako nešto. Zašto je u drugim zemljama toliko velika razlika u cenama koje se plaćaju za kilogram pšenice i kako se zapravo određuje tržišna cena ove ratarske kulture, objasnio nam je Nedeljko Savić. Pšenica se znači uopšte ne trguje žetvi nigde, znači svi ovi fjučerski koje smo mi iznosili, znači to su za septembar mjesec. Znači rade se bilansi stanja, znači žeta prvo kreće Španija, onda ide Francuska, ide gore do Nemačke. Znači kad se vide sa kojim količinama raspolažu, znači onda se prodaju pšenice. Znači te cifre koje smo mi iznosili, znači to su cifre koje, znači, ali to su cifre koje mogu znači da se proda, ali znači terminska prodaja znači za septembar. Ono što nije dobro, znači naš srpski seljak on ne može da dođe do tih cena nikad, jer jednostavno tržište je tako napravljeno da znači te cene znači dobivaju samo veliki izvoz. U ovom trenutku fjučersi znači uopšte nisu pale. Znači Budimpeštanska berza i Parijska berza znači beleže da kažemo neku konstantnu cenu od nekih 400 euro, možda malo i prelazi tih 400 euro. Po toni, ili tako? Jeste. To je znači po toni, to je cena plus PDV. I opet ponavljam, znači sad sam objasnio, znači tu su fjučersi sa pšenicom se znači trguje od 1. septembra. Eto, već prve borovnice našle su se na našim pijacama po različitim otkupnim cenama. Ali ono što nas interesuje jeste kako protiče berba ove voćke u Vršcu. Tako je, Lidija. Mi smo posjetili jednog proizvođača u Vršcu i zabeležili sljedeći prilog i izveštaj u kome ćete moći da vidite kako protiče berba, kakav je kvalitet ovogodišnjeg roda borovnice, ali i koliko i da li je ovaj posao isplativ.
Gorane, kažite nam uopšte kakva ideja bila i kada je podignut ovaj zasad i otkud vi u Borovnici, čime se inače bavite? Ulazak u ovu vrstu, da kažem, znači proizvodnje je totalno, da kažem, znači jedan iskorak iz osnovne delatnosti naše firme. Mi se bavimo tehnikom, pre svega inženjeringom u nekom clean room dizajnu. I kao firma tu smo vodeći u jugoistočnoj Evropi, ja lično se bavim time 27 godina, a firma već punih 17. Zahvaljujući dakle, mom sinu Darku koji je student tehnike i to dobar student, student treće godine mašinstva, odlučio sam da uđem u ovu investiciju pre svega zato što je on jedan zaljubljenik u prirodu, u lov, ribolov i uopšte u poljoprivrednu proizvodnju. Tako da sam morao da podržim sina. E sad, jedno je dobra volja i želja, a kako je bilo u stvarnosti? Koliko ste informacija morali pre svega da sakupite da bi ova ovako proizvodnja izgledala kao što je to danas? Pa, naišli smo na puno, da kažem, znači nepoznanica. Odnosno, mi smo se trudili pre nego što smo ušli u ovu priču da obiđemo što više zasada koji postoje trenutno u Srbiji. I, nažalost, naišli smo na mnogo više problema i loših priča u odnosu na dobre priče. Tako da smo se trudili da smanjimo rizik, da izbegnemo te loše stvari koje su se dešavale borovničarima, a da primenimo ono što je dobro kod njih. E, gde ste prikupili te kvalitetne informacije? Da li je lako do njih doći? Nije lako doći, zato što prvo mislim da uzgoj borovnica nema dugu tradiciju u Srbiji. Mi nismo, najstariji zasad koji smo mi obišli je nekih 6-7 godina, nismo naišli da krenči na stariji, možda ima. I nismo naišli na, napominjem, puno dobrih, da kažem, znači pozitivnih iskustava. Nailazili smo na puno grešaka koji su ljudi radili, ali smo onda ishvatili da, kažem, da su greške nastale zato što su se primenjivale neka polurešenja. I onda smo se mi raspitivali ko u stvari, da kažem, na ovom tržištu može da ponudi dobar zasad, ko može da ponudi dobru protivgradnu mrežu. Shvatili smo da je osnova za dobru biljku, to je sistem za navodnjavanje i prehranu. Tako da, kada smo obišli sve te plantaže, pokupili te informacije sa tržišta, mi smo se onda već znali na koje firme ćemo ići i na koji odabir ponuđača i proizvođača opreme. I na sreću našu, mislim da nismo napravili grešku. Pa to se vidi evo i po rodu koji sada berete, čini mi se da ovako na prvi pogled zaista sve čestitke zaslužuje. Pa da budem iskren, i ovo je malo iznad našeg očekivanja. Mi nemamo nikakvih iskustava, očekivali smo neki rod koji smo slušali od drugih proizvođača, šta je to za očekivati u prvoj godini. Mi mislim da smo mi već sada, a još nismo završili prvi prolaz berbe, prevazišli ta inicijalna očekivanja. I kakve su neke procene ove, šta možete ovako sad na ovo što kažete prvu ruku da kažete koliko je to rod po biljci i kakav je kvalitet? Pa mi već sad u prvom prolazu imamo sigurno preko 900 grama po biljci. E sad, koliko će biti do kraja, nemamo iskustva, kažu da bi trebalo da bude, da kažem, kilo i 500, kilo i 600, da kažem, tako da, to je neka naša očekivanja. Eto, vidjet ćemo za ove dve nedelje naredne, da kažem, mislim da ćemo okončati berbu, pa ćemo vidjeti šta je trajni rezultat. Nažalost, vreme je bilo tako kako je bilo, da smo mi praktično pre 7 dana imali prvu berbu, posle pauze i evo, posle te pauze danas prvi sunčani dan. Evo da vas pitam, šta bi vaš savjet bio nekome ko potencijalno razmišlja da uđe u ovu proizvodnju? Da li treba skupljati znanja, da li treba štedeti na investicijama, da li može da se nekako sa manje novca postignu bolji rezultati ili kako da razmišlja? Pa iz našeg iskustva, sve što čujete da krenete na tržištu, kolika je investicija, red veličine investicije, trebate da uvećate za 50%. Kada vam kažu da koliki rod treba da očekujete ili koliki su vam troškovi održavanja plantaže, i to trebate da uvećate za 50%. Tako da je to daleko od one priče koja ide, da kažem, od usta do usta, da su to neke velike, da kažem, pare, da do tih para može, da kažem, lako i brzo da se dođe, ali to nama nije ni cilj. Naš cilj je, da kažem, da uspostavimo jedan, pre svega, da kažem, kvalitetnu proizvodnju. Znači, mi smo se fokusirali, ne gledajući, da kažem, na troškove, znači da imamo kvalitetan plod. Znači, krenuti od manjega ka većem, dobro proučiti sve ono što čini ovu proizvodnju, slušati tuđe iskustva i onda nekako polako krenuti u sve to. Pa baš tako, zato što mi tek sad vidimo kad je ova prva berba u toku, koliko tu ima pre svega logističkih problema. I sad zamislite da smo mi odmah krenuli, da kažem, ne znam, na 3 ili 6 hektara, tako da mislim da je ovo dobra škola, prva godina,
Jedna plantaža, 1,6 hektara, dobra škola da kanči za nas. Sve logističke probleme koje sad imamo da naučimo na svojim greškama i da očekujem da ćemo već sledeće godine samu berbu, da kažem, znači odraditi mnogo, mnogo bolje. Sigurno ove godine idemo u investiciju još plantaža od 1,6 hektara, možda i 3,2, u zavisnosti od financija, koliko budemo mogućiti da isfinansiramo ovaj godin. Znači, ovde u blizini rumunske granice u podnožju Vršačkog brda ovaj zasad je dokazao da borovnica uspešno i kvalitetno može se prijeći. Pa, nadam se da je tako. Dakle, znači, koliko ja imam informacije, mi smo posadili prvi zasad borovnice u Južnom Banatu, bukvalno na 1 km od granice, ono što vidite iza, to je već Rumunija, ali onda su i ovde, da kažem, znači, neki meštani videli da, kažem, da ovo ide dosta dobro, tako da već imamo još dva zasada koji su zasađeni prošle godine. Nešto malo manje površina, ali eto, ljudi su odlučili da uđu u to priču. I evo, moram za kraj da vas pitam, kakva je cena? Da li se na kraju zaista postiže cena i kakva su vaše iskustva? Ne mogu da kažem, znači, da su jako, da kažem, znači, pozitivna, zato što u fazi pregovaranja imate obećanja, odnosno neke preliminarne dogovore da ta cena, da kažem, znači, ide 6 i više evra, a onda kad dođe trenutak otkupa, ta cena, da kažem, znači, pada. I mislim da je to najveći problem, da kažem, znači, u ovoj vrsti proizvodnja, to je da postoje kvalitetne firme koje se bave, da kažem, znači, otkupom. A siguran sam da je to slučaj i u otkupu drugih useva i zasada, voća, povrća i tako dalje. Na kraju, znači, nije 6 evra, ali to je negde, u svakom, sa ovako dobrim rodom ova proizvodnja može da bude isplativa. Pa, sigurno da. Mi sad imamo, na primjer, trenutno, ja mislim da imamo prosečnu veličinu ploda između 16 i 18 mm. Imamo sigurno 30% ploda preko 20. Imamo 10 do 15% preko 22, 23 mm. Tako da, gledajući te neke standarde, ovo praktično, da kažem, sve spada u neki ekstra kvalitet borovnice. Prva ponuda Ribizle zabeležena je na pijaci Kalenić u Beogradu. Sezona jagoda prolazi, pa je razumljivo da je i cena porasla. Viša cena bila je i kod ananasa zbog slabe ponude. Niže su bile cene kod borovnice, breskve, kajsije, maline i višnje oblačinske, jer se ponuda polako povećava. Reporteri iz Leskovca su protekle nedelje evidentirali dalji pad cene nektarine i breskve, dok su skuplji bili jabuka i limun. Ponuda voća bila je dobra na zelenoj pijaci u Čačku tokom treće sedmice juna. Za bresku su kupci morali da izvoje 150 dinara po kilogramu, za kajsiju 200 dinara po kilogramu, a za malinu 600 dinara po kilogramu. Cena trešnje iznosila je 120 dinara po kilogramu, a višnje 100 dinara po kilogramu. Bogata ponuda poljoprivrednih proizvoda karakteristika je protekle sedmice na zelenoj pijaci u Pančevu. Skuplji su bili banana, pojedine sorte jabuke, pomorandža i trešnja, a jeftinija samo breskva. Bolja ponuda kajsije, breskve, borovnice, maline i nektarine na Kvantaškoj pijaci u Beogradu uticala je na pad cena ovih poljoprivrednih proizvoda. Za razliku od njih, skuplji su bili limun, grejpfrut i trešnja u odnosu na prethodni period. Kako da pomognete biljkama da brže i bolje napreduju? Sezona graška prolazi. Evo koja je cena na pijacama. Prošle nedelje Agromedija portal najčitaniji. Kristijan je ratar iz Banatskog Novog Sela, kog smo mi posetili prošle nedelje. Tako je, Lidija. Boravili smo u njegovom domaćinstvu, a on je imao veliku želju da nam pokaže i kako izgledaju njegovi usevi. Pre svega kukuruz, suncokret u kome smo bili, ali i pšenica. Prošli smo kroz atar i imali smo šta da vidimo. A ono što je njegova tajna je...
jesu preparati iz kompanije Biofor System. Oni su dali poseban rezultat u ovim usevima, ali hajde da pogledate i vi o čemu se radi. Tako je. Moje domaćinstvo se bavi na površini od 60 hektara. Koristimo, to jest imamo useve od kukuruza, pšenice, suncokreta. Biofor System preparate koristimo već nekih 5 godina. Prvo smo krenuli sa biognezdom, pošto krenuli smo ga u tretiranju semena, kada smo odradili, radi bolje klijavosti, radi boljeg nicanja. A zatim smo te iste godine krenuli odmah i sa Biofor aktivom na kukuruzu, na suncokretu. Čak je ta godina bila jako loša za nicanje pšenice, jako je kasno nikla i radili smo je čim je moglo, početkom februara smo radili aktivi na pšenici. Za početak biljka peva, to nam je glavna reč u korišćenju, a naravno nije to razlog. Razlog je zbog poboljšanja zemljišta, rastresitije zemljište, pojavili su se gliste, što znači veći humus. E sada, da li to znači kada je zemljište sa više humusa i neku vrstu bolje proizvodnje, odnosno ostvarivanja većih prinosa po jedinici površine? Pa, do sada se nije desilo da nemamo veći prinos na usevima koji su tretirani. Čak smo radili neke oglede i to su ozbiljni prinosi po jutru, po hektaru, kako god. Tako da nemamo razlog da ne koristimo. Vidimo razliku, za početak smo videli razliku u oranju. Deo zemljišta na kome se koristilo i deo zemljišta na kome se nije koristilo, više je rastresitije, više se lepi na daske, na raonike, na sve to zemljište koje gde smo koristili nego ovo koje nije. Znači, mnogo je veći kvalitet zemljišta. Čak smo sada u zagrtanju i špartanju videli, pošto smo imali jako malu količinu kiše, ali smo videli gde je padala kiša, da nam se lepilo za daske, znači na zagrtače na zemlji i održavala je veću vlagu u zemljištu. E sad, da li se ovako ovim godinama kao što je ova, kada imamo očigledan deficit padavine i nedostatak vlage u zemljištu, oseti ovako da dođe do izražaja taj sam kvalitet zemljišta koji se dobija kroz ovaj proizvod? Jako, i veoma, znači što se možete videti na usevima, napredak i boljitak, znači sa Bioforom je očigledan. Evo, ovako zaista moram primetiti, vozili smo se kroz atar i nijedan suncokret nije ovakve visine, ovakve bujnosti i stasa biljke kao što je ovaj vaš. Pa sigurno da smo došli jedno mesec dana kasnije, onda bi bio sav ovakav, a s obzirom da je današnji datum, jako je dobar, zaprepašćujuće dobar. Moja kalkulacija je ta da na uloženi dinar dobiješ 2, a nekad i 3. Jako je dobra matematika. E sada opet da vas pitam, da li pored toga što koristite proizvode kompanije Biofor System, imate neku vrstu i stručne konsultacije sa njima, stručne podrške i pomoći u vašoj proizvodnji? Naravno, od samog početka obrade zemljišta pa do žetve, znači tu je Bogdan, tu je Mira koja je žena na našem terenu za Banat, tako da sa njima čak šta više sa nekima se čujem, a sa nekima se vidim, pa čak i 2 puta nedeljno obilazimo, tako da sam zadovoljen saradnjom. Znači, imate na neki način, da kažemo, jednu vrstu partnerskog odnosa i što je vama bolje, verovatno i sama kompanija i predstavnici kompanije. Čak šta više porodičnog nego partnerskog. Bez ikakvog razmišljanja, po onome što se može videti na tim njivama gde je rađeno,
a vide i sami prijatelji, mnogo njih je počelo da koristi bioforove, svi moji prijatelji, tako da smo zadovoljni sa celokupnom saradnjom. Ponuda povrća na pijačnim tezgama Kalenić pijace u Beogradu bila je odlična i uglavnom domaće proizvodnje. Rast cene bio je kod graška jer je njegova sezona pri kraju. Zabeležen je rast kod kupusa, crnog luka i praziluka, dok su niže cene bile kod paprike i špargle. Reporteri iz Leskovca su protekle nedelje evidentirali dalji pad cene krompira mladog, paprike babure, dinje, paprike ljute i šilje i paradajza. Što se povrća tiče, na zelenoj pijaci u Čačku, bolja ponuda lubenice i paprike uslovila je i pad cena u odnosu na prethodni period. Ponuda povrtarskih kultura bila je dobra na ovoj zelenoj pijaci i tokom treće sedmice juna. Bogata ponuda poljoprivrednih proizvoda karakteristika je protekle sedmice na zelenoj pijaci u Pančevu. Skuplji je bio karfiol, a jeftiniji kelj, krastavac, salatar, celer, paprika, peršun, korenaš i šampinjoni. Širok spektar povrtarskih kultura našao se protekle nedelje na prodajnim punktovima Kvantaške pijace u Beogradu, ali uprkos tome prodaja je bila slabija od očekivane. Dominirali su sezonski proizvodi uzgajani u Srbiji, zabeležen je rast cene boranije, karfiola, celera, krastavca, salatara, paškanata, peršuna, korenaša, spanaća i zelene salate. E pa eto, Dejane, došli smo do najlakšeg, a za nekog možda i najtežeg dela u ovoj epizodi Sveta poljoprivrede, a to je da malo pohvalimo naš rad i naravno našu vernu publiku. Tako je, Lidija, ja znam da si skromna i da ne voliš mnogo da se hvališ, ali u svakom slučaju ono što bih istakao, da si vredna i da voliš puno da radiš. Ali ajde, evo da podelimo i sa našim gledaocima nešto od pokazatelja onoga što smo mi danas radili. I ne samo danas, nego što smo radili. Što radimo godinama, a što se eto pokazuje i danas na našem portalu i drugim društvenim mrežama. Protekle nedelje imali smo preko 150.000 pročitanih tekstova, a na mesečnom nivou čak preko 450.000 pročitanih tekstova. Čekaj. To znači da je 150.000 ljudi ili možda neki manji broj, a neko ako je čitao dva puta, čitao naše sadržaje. Tako je, naši sadržaji su pročitani preko 150.000 puta prošle nedelje. Na našem portalu. Na našem portalu www.agromedia.rs. E pa bravo za nas. I sad ovako da te pitam, koliko je to na mesečnom nivou, ako ovako imamo neku statistiku, ili se ona menja od meseca do meseca? Sigurno da se menja u zavisnosti od interesovanja naše publike, ali eto, prošlog meseca smo imali preko 450.000. E pa, to je ovako zaista jedan rezultat s kojim možemo se ponosimo, ali ne bi ga ostvarili da nema vas. Tako je. E sad morate pitan, šta je to bilo? Koje su bile najznačajnije teme? Pa neke od najznačajnijih tema svakako jesu cene pšenice, aktuelna blokada puteva o kojoj će biti reči i u ovoj epizodi Sveta poljoprivrede. Naši poljoprivrednici su i na našem Facebook nalogu odobravali ovu blokadu, smatrajući da je veliko interesovanje za pšenicom trenutno u toku, a da cena se još uvek, naravno, ne poznaje. Tako je. Znači da smo tu pogodili. Rekao bih da ono što je najveći problem ovde je da se ne zna cena, da proizvođači su žetvu krenuli i ne znaju po kojoj ceni će prodati svoj rod, tako da su sigurno objektivno i realno nezadovoljni. Tako je. Ministar Nedimović je, ja mislim, isto komentarisao nešto. On je imao da jednu vrlo upečatljivu izjavu koja je naše ratare poprilično naljutila. To je da mi imamo pšenice na pretek, dovoljno za ceo Balkan. Eto. To je uvek situacija, da. To nije ništa novo, nego ove godine možda neće biti toliko kao što je obično, ali dobro je poznata činjenica da mi proizvedemo negde oko 3 miliona ili čak preko 3 miliona tona, a da je za naše potrebe potrebno oko 1.700.000. Ali ovom
ta nije bila tema koliko ćemo da proizvedemo, nego po kojoj ceni će proizvođači moći da prodaju tako svoje je proizvode. To je ono što brine naše proizvođače i naravno još jedna aktualna tema koja se nadovezuje na ovo, a to je prvi ugovor za ječam Novog Roda i njegova cena koja je aktualna na produktnoj berzi, koju ćete moći da vidite i u ovoj epizodi Sveta poljoprivrede. Tako je. Evo, ja bih dodao da su sve ove teme bile na našem Facebook nalogu i da su zabeležile nekoliko desetina, pa čak i nekoliko stotina hiljada pregleda, što znači da je bilo zaista veliko interesovanje upravo za ove teme. Ali bilo je još nekih. Bilo je, naravno, i naši voćari su vrlo zainteresovani za trenutnu cenu ovih voćaka koje sada stižu, to je malina, to je višnja. Jedna od tema je bila i da je u Leskovcu, recimo, kvalitet i cena maline bolja i viša nego u Arilju. Znači, Arilje je dobio ozbiljno konkurenta kada je proizvodnja maline u pitanju i u svakom slučaju predlažem da u nekim narednim danima obiđemo i Arilje i Leskovac pa da se i sami uverimo gde su maline slađe i ukusnije. Morat ćemo to definitivno, ja se prijavljam. Može. Druga tema je otkupna cena višnje koja takođe izaziva veliko interesovanje naših voćara. Zbog čega? Zbog toga što je već prva otkupna cena bila oborena na pijacama. Dakle, vrlo niska otkupna cena. Tako je, pa uvek su nekako i višnja, i malina, i borovnica, i različite biljne vrste kada je cena u pitanju i kada dođu na vreme za berbu u žiži interesovanja naših poljoprivrednika. A ono što je u žiži interesovanja skoro uvek jesu cene stoke. Cene tovljenika, cene prasadi, da li su poskupeli u Nišu, u Kraljevu i kako se kreću sve cene stoke na pijacama. Naravno, to vas očekuje i u ovoj epizodi Sveta poljoprivrede i svake nedelje na našem portalu www.agromedia.rs. Tako je, mogu bi da kažem da to spada sve u neke redovne izveštaje tako i je da možete uvek pronaći na našim sadržajima. Ali bilo je tu po nekoliko saveta i kada je biljna proizvodnja u pitanju, konkretno paradajz. Konkretno paradajz, ove vremenske, promenljive vremenske prilike mogu dosta da naštete i stvore trulež paradajza recimo, a mi smo za vas spremili jedan poseban savet kako da bez trunke hemije možete da dobijete sočne plodove paradajza. Tako je, eto, zaista puno razloga i motiva da posetite naše mreže, da posetite Facebook, YouTube. Evo, YouTube nismo pomenuli kada sada kažem. Nismo, Dejane, pomenuli YouTube. Imali smo preko 400.000 pregleda na našim videima i mesečno u proseku dobijamo od 1.000 do 1.500 pretplatnika svakog meseca. To znači da zaista ako do sada niste zapratili naše mreže, uradite to, pritisnite ono dugme subscribe ili zaprati i zvonce dole desno da biste bili redovno obavešteni o svemu da, što objavljujemo. Da, tako je. Eto, Dejane, naravno moramo da spomenemo i naše društvene mreže, nikako nećemo njih da zaboravimo, to su Facebook, Instagram i odnedavno TikTok. Obavezno nas pratite i obilazite naš portal www.agromedia.rs za sve nove i aktuelne sadržaje koje plasiramo iz nedelje u nedelju za vas. Uživajte u našim mrežama, u našim sadržajima, a mi idemo dalje sa emisijom i da vidimo šta smo pripremili u nastavku emisije. Bez trunke hemije, oterajte zmije iz dvorišta. Kako se kreću cene na produktnoj berzi? Kako je krenulo lepo vreme, Dejane, u našim baštama i dvorištima sve su češći neki nepoželjni gosti. Tako je, a evo u narednom prilogu ćete vidjeti i o kojim gostima se to radi, ali ono što mogu unapred da vam otkrijem je da hoće da ujedaju i najčešće neki od njih imaju i dosta otrova. Ali vi možete da ih otarate potpuno prirodno i bez trunke hemije, ali evo kako. Zmije spadaju u veoma važne prirodne predatore, koji efektivno kontrolišu populaciju pacova, miševa i drugih potencijalno štetnih glodara. Ipak, nikad nije prijatno videti ih u svom domaćinstvu, posebno ako čuvate živinu ili stoku. Tada stvari mogu da se otrgnu kontroli. Čak i ako većina korisnih zmija nisu otrovnice, često su nepoželjni gosti na našim imanjima. Uređenje samog terena, odnosno staništa, je relativno jednostavan način da se smanji mogućnost nastanjenja u vašoj bašti. U ovom videu saznajte kako da preuredite dvorište da biste izbjegli posetu zmija, a obavezno pogledajte video do samog kraja, jer sa vama delimo i neke prirodne preparate koji će ih sigurno oterati.
skrovište i izvori hrane. Većina ovih predatora radije bira hladna, vlažna i mračna staništa, kao što su gomila drva dasaka ili gusti grmovi i visoka trava. Zato redovno kosite travnjak i kratite živu ogradu, pogotovo onu koja raste blizu tla. Naslažite kamenje i drvo za ogrev dalje od bašte i kuće, a još idealnije bi bilo na policama. Također hranu za ljubimce držite u zatvorenim kontejnerima. Preuredite dvorište. Skratite travu da biste eliminisali skrovišta za zmije. Razmislite o postavljanju ograde otporne na zmije od čelične mreže, plastične folije ili mreže za hvatanje. Ako instalirate ogradu, uverite se da je u ravni sa zemljom i pod uglom ka spolja i da je visoka najmanje 100 cm, a duboka oko 120 cm. Također možete koristiti materijale koji zmijama otežavaju klizanje po njima, poput listova božikovine, šišarki, ljuske jajeta ili šljunka. Također možete razmisliti o sadnji biljaka koje odbijaju zmije, a koje pružaju prirodno sredstvo odvraćanja. Neki uobičajeni primjeri uključuju neven, limunsku travu i pelin. Ukoliko vam ovo nije pomoglo, probajte da nabavite ili napravite neki od ovih prirodnih preparata i zauvek se oslobodite zmija. Soda bikarbona ili naftalin. Prvi preparat je svakako soda bikarbona. Kako istraživanja pokazuju, zmije nikako ne vole sodu, zato možete prah soda bikarbone posuti po vrtu i dvorištu i tako ćete oterati zmije. A druga opcija je naftalin. Naftalin je uobičajeni sastojak koji se nalazi u mnogim komercijalnim proizvodima za odbijanje zmija. Miris naftalina iritira zmije, a da ih ne oštećuje. Postavite naftalin u rupe, pukotine ili bilo koja druga područja oko vašeg imanja, gde zmije mogu biti problem. Jedno upozorenje za korištenje naftalina je da može biti toksičan za decu ili kućne ljubimce ako se proguta, pa budite oprezni i vodite računa kako ga koristite. Soda bikarbona ili naftalin nisu bili od pomoći ili mislite da je bolje da pokušate sa nekim malo prirodnijim preparatima, onda probajte potpuno prirodne repelente za zmije, kao što je sprej od belog i crnog luka. Sulfonska kiselina u belom i crnom luku, ista ona hemikalija koja nas tera da plačemo kada seckamo luk, odbija zmije. Pomešajte ih sa kamenom soli i pospite ih po svom domu i dvorištu radi efikasnosti. Sir će također efikasno u odbijanju zmija. Ukoliko se nalazite u blizini otvorenih vodenih površina, uključujući bazene, sipajte belo sirće oko bilo koje vode i tako ćete se prirodno rešiti zmija. Zmije također ne vole kreč. Napravite mešavinu kreča i ljute paprike ili nane i sipajte je po obodu vašeg doma ili imanja. Zmije ne vole miris ove mešavine, a isparenja iz mešavine izazvaće svrab na njihovoj koži. Ako ovi kućni lekovi za odvraćanje zmija ne rade posao, razmislite o pozivu kompanije za kontrolu i uklanjanje zmija. Da li ste probali neki od ovih kućnih preparata da oterate zmije? Da li ste bili uspešni u tome? Pišite nam u komentarima. Krave za klanje simentalske rase bile su skuplje u poređenju sa drugom sedmicom juna na pijaci žive stoke u Užicu. Dominirao je iznos od 220 dinara po kilogramu. Otkupna cena tovne junadi preko 480 kilograma bila je niža u odnosu na drugu sedmicu juna u klanicama na području Šapca, pošto je dominirao iznos od 350 dinara po kilogramu. Ponuda je bila prosečna. Na stočnoj pijaci u Kraljevu došlo je do pada prodajne cene tovnih bikova simentalske rase preko 500 kg, pa su se protekle nedelje mogli pazariti po ceni od 345 dinara po kilogramu.
Na pijaci žive stoke u Čačku došlo je do rasta prodajnih cena prasadi, kako grla do 15 kg na 380 dinara po kilogramu, tako i grla od 16 do 25 kg, kod kojih je dominirao iznos od 350 dinara po kilogramu. Pad otkupne cene prasadi od 16 do 25 kg u odnosu na prethodni period zabeležio je reporter iz Leskovca u klanicama na području Jablaničkog regiona. Za otkupljena grla odgajivači su dobijali 350 dinara po kilogramu. Obe kategorije tovnih svinja bile su skuplje na pijaci žive stoke u Novom Sadu u sedmici za nama. Na stočnoj pijaci u Vranju bile su skuplje ovce i koze. Za razliku od njih, niže je bila prodajna cena jaradi pošto je dominirao iznos od 300 dinara po kilogramu. Reporter iz Čačka evidentirao je pad prodajne cene jagnjadi na stočnoj pijaci u ovom gradu. Ponuda je bila dosta dobra, a grla ove kategorije mogla su se najčešće nabaviti po ceni od 330 dinara po kilogramu. Poslednjih nekoliko nedelja veliku pažnju izaziva cena pšenice, cena ječma i uljane repice. Kako se kreću cene ovih kultura, možemo da saznamo i u najnovijem izveštaju sa produktne berze. Tako je, a saznaćete i kako se kreću cene najznačajnijih berzanskih roba u svetu. Najvažnije iz protekle nedelje. Spot ugovori za pšenicu i uljanu repicu rod 2022. godine. Smanjen obim trgovanja. Prvi spot ugovori za pšenicu i uljanu repicu novog roda obeležili su ovu nedelju na produktnoj berzi. Slaba tražnja i dalje utiče na smanjeni obim trgovanja. Tokom ove nedelje prometovano je 950 tona robe, ukupne finansijske vrednosti 48.856.750 dinara. Najviše aktivnosti zabeleženo je na tržištu kukuruza. Viši cenovni nivo i ponude u odnosu na prethodnu nedelju nisu rezultirali trgovanjem većih količina. Od početka nedelje bila je prisutna smanjena aktivnost na tržištu pšenice. Sredinom nedelje sa prvim otkosima primetna je povećana ponuda novog roda pšenice. Novi rod nudi se sa većim procentom proteina od 14 do 15%. Sa druge strane, tražnja starog roda je na niskom nivou. Kupci starog roda pšenice krajem nedelje su bili na nižem cenovnom nivou u odnosu na prethodnu nedelju, međutim do zaključenja berzanskog ugovora nije došlo. Od početka meseca soja se zadržala na istom cenovnom nivou. Primetna je povećana ponuda ove uljarice, dok s druge strane tražnja je veoma slaba. Mnogo veća ponuda ječma u odnosu na tražnju prisutna je od početka nedelje. Interesovanje kupaca za kupovinu ove žitarice se, kako je nedelja odmicala, smanjivalo. Rejting useva kukuruza ocenjen je sa 70% dobro do odlično ove nedelje na berzi u Čikagu. Usev soje u SAD-u ocenjen je sa 68 dobro do odlično, što je sniženje za 2 poena u odnosu na prethodnu sedmicu. Period vrelog talasa u Francuskoj je završen, ali je teško izmeriti posljedice. Nedostatak vode i visoke temperature pogodile su francuske proizvođače u zavisnosti od njihove lokacije i tipa zemljišta. Evo, stigli smo i do vremenske prognoze koja, siguran sam, zanima većinu vas, jer od nje dosta toga zavisi i kako će biti i da li će biti uspešna poljoprivredna proizvodnja. Šta kažu meteorolozi, Lidija? Meteorolozi još uvek se nisu izjasnili za narednu nedelju, ali ja još za sada mogu da pogledam jedino u neku kuglu ili pasulj kako nas vreme očekuje naredne nedelje. Za početak pogledajte izveštaj koji sledi. Tako je. U Srbiji će za vikend biti promenljivo oblačno, toplo i nestabilno sa smenom sunčanih intervala i kratkotrajnih pljuskova sa grmljavinom, uz najnižu temperaturu od 13 do 20, a najvišu dnevnu od 30 do 33 stepena.
Prema prognozi Republičkog hidrometeorološkog zavoda, u brdsko-planinskim predelima ponegde se očekuje i nepogoda sa jakim pljuskom, gradom i olujnim vetrom. Vetar slab i umeren, pretežno zapadni i severozapadni. Prema izgledima vremena za narednih 7 dana do 2. jula, nestabilno vreme u smenu sunčanih intervala i pljuskova sa grmljavinom. Očekuje se još u nedelju, osim na severozapadu Srbije, gde će biti pretežno sunčano. Narednu sedmicu zatim će obeležiti pretežno sunčano i veoma toplo vreme u svim krajevima, naročito od srede kada će maksimalne temperature preći 35 stepeni. Pojava izolovanog pljuska biće moguća samo još u ponedeljak i utorak na istoku Srbije i u planinskim predelima. Eto, dragi naši poljoprivrednici i poljoprivrednice, došli smo do kraja još jedne naše i vaše epizode Sveta poljoprivrede. Siguran sam da ste uživali, a opet da vas podsjetim da nas zapratite na društvenim mrežama, da posjetite naš portal i da nas gledate ponovo za 7 dana putem vaših televizijskih prijemnika kada pripremamo novu emisiju, vašu i našu Svet poljoprivrede. I da redovno obilazite naš portal na adresi www.agromedia.rs, jer vas tu čekaju svi najnoviji i aktuelni sadržaji iz poljoprivrede. Tako je, do tada se čuvajte, budite zdravi, doviđenja i prijatno. Doviđenja.